Здраво, драгите и драгити мои! И добре път от мен в моя кухиню. Шта ćemo danas да правим? Нещо сладко. Али нещо съвсем обично. Пуно е неких екзибиција и свашто нещо, а заборавлюю се добре старе ствари и едноставне ствари. Danas ćemo да направим бисквит за торту. Он е жути бисквит или патишпан или како го, како зове, али на један једноставан начин и на начин на ком свако може да успе да буде онако баш што год лепо, онако мекано, ваздушасто. Треба нам само које јаје, брашно, шећер, ванилин шећер и прашак за пецило. E sad, ako vi budete želili, možete dodati kakao, orase, ovo, ono, šta god vam srce želi. Ali, sad ćemo praviti osnovni, kao i obično kod mene, osnovni recept, pa ćemo dalje da divanimo. Za početak, ja imam ovu formu, ja mislim da je ona 26 cm. I stavit ću 6 jaja na to. To će biti onako srednji neki. Neka debljina. E sad, ako hoćete deblji, dodate jaje, ako hoćete još tanje, možete da oduzmete jedno jaje. Ili, ako imate od 28 cm, mada su uglavnom 26, ako imate od 28, onda će biti isto malo tanji. Znači, vodite račun. Napravite jedan, čisto da probate, da vidite debljinu, kako će vam izaći. I onda ćete znati sve. E sad sam ja uzela ove staklene, ove posude, da vi možete lijepo da vidite. Odvojimo, ja sam vam rekla, 6 jaja ću ja staviti. Odvojimo žumance i belance. Mada ja nekad, kad nemam vremena, kad žurim, hoću da skarabuđim to, pa stavim odmah čitavo jaje. Nije loše, ali mnogo je ovako vazdušastije. Znači, može i onako, ako je za nuždu, baš može, ali ovako je... Mnogo, mnogo onako, sunđerastije, lepše, ko duša mekana. Znači, 6 jaja odvajamo. Ne trebaju nam nikakve velike egzibicije. Znači, dve činije jaja ću da sklonim sa strane. E sad, u ovu, u belanca, ćemo staviti šećer. Koliko šećera? Koliko jaja, toliko šećera. 1, 2, 3... 4, 5, 6. To je to. Ne može da se pogreši. I odmah u ta jaja, u to blanca gdje je šećer, stavit ćemo vanilin šećer. Jedan vam je dosta, ko voli da više mi liši na vanilu, nek stavi 2, 3. Sve po volji. A u ova jaja ćemo staviti prašak za pecilo. I naravno sve ćemo ovdje da izmažemo. Nema veze. Nema veze. Domaćica. I sad umiksamo. Prvo ćemo da umiksamo ova belanca. Evo ga. Belanca su ulupane. Ne mora baš biti šlag. Onako čvrsto, ali što ga više lupate, bit će vam lepše i vazdušastije. Sada ćemo u to da dodamo žumanca. I to tako što ćemo malo prvo izmiješati. Čisto da se sjedini taj prašak za pecivo. Sad ja jednom rukom radim pa mi nezgodno. Znači čisto da se pomeša sa tim žumancetom. To vam je bukvalno sekunda i dve. I sada samo preručimo ova žumanca ovdje. Ne mogu jednom rukom i da ovo radim i da vam snimam. Pokušala sam, ali ipak nisam sve moguća. Lijepo da izvadimo sva belanca. Kao što čujete kod mene, uvek životinsko carstvo, uvek se nešto dešava. Uvek je neko gladan, uvek neko laje. Ovo je bukvalno bilo, ova žumanca, ono, par sekundica dosta. I sad polako na najmanje ovo sjedimo. Eto koliko je dovoljno, znači, da se sjedini.
I sada u to dodajemo brašno. Koliko brašna? Koliko jaja? Toliko brašna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pošto smo stavili 6 jaja. Ako stavljate kakao da vam bude brown, onda možete jednu kašiku manje, ali ne mora. I pomešamo. Ne mora puno da se meša, samo da se sjedini. Ovo je najbolje raditi onom žicom, ručno. Jel, a svi smo lenji. Tako, evo ga. Umeđu vremenu smo uključili rednu na 180 stepeni da nam se ugreje. I sad ćemo ovaj našu formu obložiti tek papirom, znači stavite tek papir i samo ovaj obruč. Stavite, ja volim ovo da usjećam, ne morate, ali nekako mi onda landara. Čisto ovako da ne smijete. Sad ćemo ove ivice, pošto one nemaju papira, možete da stavite, ali to je komplikovano, malo nauljiti, znači ili ti staviti malo margarina, putera ili nečeg. Ja imam ovaj sprit mrzljivi, nije baš nešto naročito, ali aj dobro. Možete malo i na ovaj pek papir staviti margarina, onako prstom, što vam ostane kad ovo okolo obiđete, pošto vam ostane na rub, to malo ako rasporedite. I sad, i da, evo, već počeli balončići. Balončići, balončići, što god lepo. Sad ćemo to staviti u ovo, u ovu formu. I za to vrijeme se već ugrela redna, odmah stavljamo da se peče. Koliko se peče, peče se oko pola sata plus minus, reći ću vam tačno, ali u svakom momentu možete da kontrolišete. On je pečen, kad se odvoji sa strane, pokazat ću vam, a možete da uzmete i nožić pa da onako bocnete, pa ako nož bude čist kad ga izvadite, onda je to gotovo. Jeste, Srećko, gotovo. Ne, pričam s tobom, pojeo sam i jogurt. I to i šulje moje. Jeste, jeste, tu su bezobrazici. Malo ga ovako pretresemo i pucnemo da se lijepo napravi onako busu da ist. I idemo da pečemo. Evo, sad je prošlo pola sata. Sad ću vam pokazati kako se on odvojio. Vidite, ove ivice su se skroz odvojile. I sad možemo da bocnemo nožom ovako. I nož kad izađe ovako čist, znači da nam je biskvit gotov. Sad ćemo ga izvaditi. Vadimo ga iz sredne. Evo ga, vruć, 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 vruć. I sad ćemo ga odmah opakovati. Vidite kako to lijepo i lako ide, zato što smo namazali ovo okolo. Mnogi to zaborave da urade, ali je mnogo, mnogo bolje i lakše da vam se ne zalepi. Evo ga. Vidite kako je divan. Evo, ovo vam je veličina. Sad ću da probam da ga stavim ovako da vam pokažem. Baš lak kupirce. Evo koja je debljine. Znači sa malo više od dva prsta, je li tako? I odmah vidite kako je lijepo narasto i kako mu ove, sve ima ove mehuriće. Tako lijepo ide dole. Šta god lijepo. E sad, drage moje, ovo stavite na nekoliko tasnu. Možete da presječate pola, da nafilujete, ako ćete namažete samo s pekmezom. Od gore isto možete da stavite bilo šta. Ili je ošto jednostavno, moja baba ovako voljela da ga jede klot. Ali uglavnom, ovo je početak i baza svega. Evo ga. Lijep, lagan,
sad dalje možete praviti turtu kako želite. Ako hoćete, stavite samo pudinga preko toga i eto. Ili nekog voća, neke čokolade, što god nešto, što vam se svidi. Ovdje nema sad degustacije, ali tako. Jedino sam zaboravila da vam kažem što je jako važno, da jaja kad budete lupali, izvadite ranije, da vam ne budu jaja hladna. Znači, ne iz frižidera, nego sa sobne temperature i onda se to lijepo tako ulupa. Isto možete da pravite od ovog rola, ako stavite u četvrtost, stavit ću vam recept za rola. Sve može. Toliko od mene, ovaj jedan mali jednostavni receptić, možda će nekom da pomogne, kažem. Ako ne, ono u mojoj ćerki. Toliko za sad, puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.